I pozdrav svim ljudi i dobrošli u novi klip. Danas ćemo snimati pesmu od Simija. Pesma se zove, znači, Video Bombe. Ovo će biti reakcija. Tako da, ljudi, ako se pitate zašto ne bila klipa, možda mjesec dana nisam snimao. Pa bio sam u inostranstvu, znate već. Tako da, ali sad ću pokušati da bude daily upload. Mislim da bude klip svaki drugi, treći dan i da. Znači, ljudi, ja sam poslušao pesmu 5-6 puta i pesmu je okela, evo, ovo je prvi put, ono, uživo, reakcija i kreću pesmu. Ovo smo imamo. Ovo smo ti imamo. Čekaj, što radi toplo. Tu sam da prikaze otmen, nikad ja nisam bez borbe. Snimam iz fore i ljudi me vole, idemo video bombe. Pravimo što ne od ničega, šeme i love, šeme i love. Pravimo što ne od ničega, bura... Ljudi, prvi vers, to je početak. Dominacija, znači možemo se svakati. Krenu od nule, sada vozi vas. Ako neko ne razume, nek ne proziva. Samo poziram, vrate loži vas. Nisam tu da se hvalim, došao sam pare da pravim. Dugo bio sam u senci, bolje sve na mene stavio. Ova scena nije strana, vidi mogu da se kladim. Ovo stranje tek i krenuo, vidi ja se ne šalim. Ej, reci mi. Ljudi, ovaj... Zašto je bilo sad ljudi ime drugi majke psi? Šta mi se? Imam plan da brojim jer ti lože me papiri. Reci mi, saznaj koji si mi. Se ja skoro svaki dan kažu snimi još. Bit mi se sviđa, za sad je ocena AS7. Jer on, okej, pesma znači. Ljudi, ne znam što pesma ima ovako malo pregleda. On se zasluži i piše iskreno, ali... Video bombe! Video bombe! Gulf Airline, Gulf sedmica Belly Airline. Korafka mora je nešto mesto. Ovo je nešto iz njegovog života. Što je sada rekao, kad sam bio na nuli, neko mi pružio ruku ničak ili samo da vam donesem nešto. Ček, fuck, pasit ću za stolice, pasit ću ja i stolice, svi ću pasiti. E tako da. Ovo ljudi, ove kačke, nisam ga nosio sigurno 2 mjeseca jer sam bio na stranstvu, on je ostao ovdje. Srbije, okej, bilo na ranci. Znako je simi, je bilo. Skoro svaki dan kažu snimi još. Imam plan da brojim jer ti loži me papiri. Gdje ste mi nizma? Sad oni tu šetaju ovo. Ono čak da nastavim Kačket Monster. Kačket Monster. Da se ne vidi moja ružna glava. Gdje više radi traku? Ba, ajde, da si gura ovo ono. Dominacija. Fuck, ne. Pošto klikera ljudi. To je bilo to sve od ove reakcije. Ako vam se svidila reakcija, obavezno ostavite like, znači vraćamo se daily uploadu. Tako da, čekaj, sad da vidimo nešto. Tekst, replay, simi, bane, muzika, coolin beats, mix master, gliša. Čim gliša radi traku, to je begi, kaj, dominacija. Ljudi, like, share, subscribe, komentujte, mi se vidimo do sljedećeg videa, čao.